28. Ljubavni roman Beskrajni horizonti Lena Dimitrakis, prvi dio, poglavlje 1. Nakon što je sipala šećer u šolju sa kafom, Melissa Agalma je prišla prozoru i bacila odsutni pogled na parking. U sljedećem trenutku se glasno podsmehnula i potom okrenula ka svojoj koleginici, ali i prijateljici Dioni Androniadu. "Tvoj lepotan ponovo kasni," izjavila je to sa prizvukom kritike u glasu. "Zaista je pretjerao. Pogledaj samo kako izgleda. Sav je raščupan, pogužvan." Diona je i sama prišla prozoru, tek da bi se uverila u ono što joj je Melissa saopštila. Jedva je obuzdala dubok uzdah kada je shvatila da je Agatos nosio odelo u kome se prethodne večeri provodio na proslavi kod poslovnih partnera. A to je značilo samo jedno, da proteklu noć nije proveo kod kuće. "Pitam se komu je ovako rano pogužvao košulju i raščupao kosu." Melissa je nastavila da sa prezirom posmatra Agatosa, koga je direktor finansijske službe, obrativši mu se, zaustavio u nameri da što pre uđe u zgradu. "Imam odgovor na tvoje pitanje, Melissa." Diona se sumorno nadovezala. "Agatos i ja smo sinoć zajedno otišli na proslavu nekog jubileja kod gospodina Zefira. Razdvojili smo se veoma brzo. Ja sam se priključila grupi poznanika, a on je počeo da se udvara nekoj plavuši. Sa njom je i napustio proslavu, tako da pretpostavljam da su proveli noć zajedno. Taj čovjek je neumorni zavodnik. Zaljubila si se u pogrešnog muškarca, Diona." "Veruj da mi je to savršeno jasno," složila se Diona uz nemoćno sleganje remenima. "Ne smem ni da pretpostavim kako ti je bilo sinoć dok si gledala Agatosa sa tom plavušom ili kako ti je sada kada znaš da su proveli noć zajedno. Pokušavam da ne budem ljubomorna, da sputam nemile misli, ali nije mi sve jedno." "Jedini način da se izlečiš od te neuzvraćene ljubavi je da i ti pronađeš nekog plavušana." "Ne bih imala ništa protiv toga, međutim bojim se da sam prestala da posmatram muškarce kao potencijalne ljubavne partnere kada sam se zaljubila u Agatosa. Niko me ne zanima, sem njega." "Priznajem da je zgodan, šarmantan, da ume da bude neodoljiv," nabrajala je Melissa. "Ipak, on je potpuno neozbiljan, nezreo. Ko se još sa svojih 30 godina ponaša kao tinejdžer? O tome koliko je neodgovoran je uzaludno i govoriti. Slučajno mi je poznato da ponovo nije završio izveštaj koji Fotiadis očekuje od njega. Jednom mu je to progledao kroz prste. Ovaj put neće, sasvim sam sigurna. Tako da bi Agatos mogao da dobije i otkaz, a to znači da bi ti, draga Diona, mogla da dobiješ priliku da ga zaboraviš." "Ja sam napisala izveštaj koji Fotiadis očekuje," priznala je Diona. "Daću ga Agatosu, neka ga preda u svoje ime." "Zašto si to učinila?" Melissa joj je prekorno upitala. "Želela sam da mu pomognem, to je sve." "Činiš mu medveđu uslugu. Agatos je zaslužio da dobije lekciju, zahvaljujući koju bi pokušao da se promeni." "On se već promenio, ali to niko ne primećuje. Subjektivna si kada je on u pitanju," Melissa ju je blago opomenula. "Na jedan način mogu da te razumem, ali na drugi... Pitanje je da li bi Agatos bilo šta učinio za tebe, Diona." "Sigurna sam da bi." "A na osnovu čega si tako sigurna? Da li je, na primjer, lepo to što te sinoć napustio iako ste zajedno došli na proslavu? Da li je lepo što se nije pobrinuo da se bezbedno vratiš kući? Znam da Agatos ume da bude fin, ipak tvrdim da nije zaslužio da mu pomažeš." "Ja sam pomagala i tebi, Melissa," podsjetila ju je Diona. "I za tebe sam pisala izveštaje i spasavala te od kritika rukovodioca i mogućih posljedica." "Jesi," potvrdila je Melissa. "Ja sam tvoja prijateljica, volim te, poštujem te, nas dve se družimo. A šta je s Agatosom? Jedva da te primećuje." "Varaš se. Nas dvoje u posljednje vreme sve više poslovnih projekata odrađujemo zajedno. To ne znači da te Agatos poznaje, Diona, da voli i ceni tvoje osobine. On je lovac na plitkoumne i oblinama obdarene plavuše koje znaju kako da ugađaju muškarcima. Kao takav, ne zaslužuje tvoju ljubav i nikada ti je neće uzvratiti." Diona je zatvorila oči jer su joj Melisine reči zvučale pregrubo. Ipak morala je da joj da za pravo i njoj samo je bilo jasno da joj Agatos nikada neće uzvratiti osjećanja. Devojke sa kojima se zabavljao bile su lepše, atraktivnije, zabavnije od nje. Bučnije svakako,
Znale su da se nametnu, da flertuju, da budu mazne i zavodljive. Ona, Diona, bila je tiha i skromna, pomalo staromodna. Ponašala se pristojno, imala je lepe manire, odbijala je da nosi provokativnu odeću. Imala je skladno telo i mnogi su je smatrali za lepu, a ipak ona to nije umela da istakne. Zato je kao žena bila potpuno neprimetna za Agatosa. Jesam li te povredila? Melisa je prišla Dioni i spustila je ruku na rame. Radi se o tome da brinem za tebe. Radovalo bi me da te vidim voljenu i srećnu. Dugo ću da čekam na to ako se ne budeš emotivno udaljila od Agatosa. Ne znam kako to da učinim, Melisa, ja ga volim. U početku sam bila zaljubljena u njega. Sada znam da ga volim. Volim da budem pored njega i tada se osjećam nekako upotpunjeno. Kao da se sve kockice slože na svoje mesto i kao da sve postane upravo onako kako bi trebalo da bude. Kada sam pored Agatosa imam utisak kao da posjedujem apsolutno sve što mi je potrebno. Potom, verovali ili ne, on me i ne želeći to navodi da budem svesna svojih dobrih osobina. Znaš i sama da se potpuno drugačije osjećam pored članova svoje porodice pa i pored nekih prijatelja. Wow, uzviknula je Melisa. Sve to zvuči tako ozbiljno. Oh, Diona, zaista ne znam šta bih ti rekla. Ja nikoga nisam tako volela i znaš šta, sigurna sam da ni Agatosa niko nije voleo toliko koliko ga ti voliš. Žene su se uvek lepile za njega i rado su se zabavljale sa njim, ali da li ga je nekad volela? Zašto je Agatos još uvek sam? Zašto se nije oženio? I sama si rekla da je nezreo, neozbiljan i neodgovoran. On još uvek ne razmišlja o braku. Jedva se pomirio i sa tim što mora da radi. A kako je u tome sve uspešniji, moguće je da će uskoro da počne da razmišlja i o braku. Po čijim merilima je Agatos sve uspešniji? Melisa se ponovo podsmehnula. On svima oko sebe samo maže oči. Fotiadis je dobio nalog da mu ništa ne toleriše. Sasvim sam sigurna da bi ga otpustio da ti nisi napisala izveštaj umjesto njega. Ne tvrdim da je Agatos idealan, ali uviđam da sve više uči o poslu, da postaje dobar menadžer, da ima sluha za upravljanje, za pregovaranje, za organizaciju. Možda izgleda kao da je haotičan, ali kada je potrebno, u stanju je da mnogo stvari istovremeno drži pod kontrolom. Njemu nije toliko stalo do posla, ali mu je stalo do ljudi. Ne plaši se toga da se oni oslanjaju na njega. Trebalo bi da ga čuješ kada motiviše ljude, kada ističe njihove zasluge. Zaslužio je da dobije šansu da još više napreduje. Pa sve što mogu da kažem je da se nadam da će ti Agatos biti zahvalana na tome što si mu upravo ti obezbedila tu šansu, rekla je Melisa. Šta misliš? Da li Agatos zna da si zaljubljena u njega? Ne, ne zna. To je zato što me ni ne primećuje. Srećom, on je radio u drugim službama kada sam ja njega primetila i kada je izazivao jako uzbuđenje u meni. U početnoj fazi moje zaljubljenosti smo se veoma retko sretali i još ređe komunicirali. Agatos je došao u našu službu kada su moje osjećanja sazrela i kada su mi donela mir. Uvek nešto zaigra u meni kada ga vidim, ali to uspevam da artikulišem. Imam utisak da je Dafni iz financija zaljubljena u njega. Verovatno se dopada i Niki, iako je ona udata. Tu je i ona mlada pravnica kojoj ne znam ime. Primetila sam da stalno uvrće pramen kose kada razgovara sa njim. Čak se i moja direktorka Olimpija, iako ima preko 50 godina, nekako slatko osmehuje kada se nađe u njegovom društvu. Od kada smo počeli da idemo na poslovne sastanke van kompanije, ali i na razne svečanosti, svedok sam toga da se Agatos dopada mnogim ženama, a on uživa u tome. Kao da mu nikada nije dosta pažnje. Taj se nikada neće smiriti, zaključila je Melisa odlazeći do vrata. Idem sada i mene čekaju moj izveštaj. Hoćemo li i danas da ručamo zajedno? Svakako, potvrdila je Diona sedajući za svoj radni sto. Svega minut kasnije u kancelariju je sav zadihan utrčao Agatos. Gotov sam, uzviknuo je krećući da prevrće papire po svom stolu. Trebalo je da sastavim izveštaj za Fotiadisa i predložim mu najbolja kandidata za službu marketinga, a ja ne samo da ga nisam sastavio, već ne znam ni gde su mi oni testovi. Već ga vidim kako mi sa zadovoljstvom uručuje otkaz. I kako sa zluradim zadovoljstvom obaveštavam mog oca o tome. Bojim se da mi ovoga puta nema spasa. A znaš li šta je najgore i najtužnije od svega? Počeo sam da volim ovaj posao. Možda samo više voliš prizemne i površne zabave sa zgodnim plavušama, nadovezala se Diona u mislima.
Ja sam sastavila izveštaj o ispitnim kandidatima umjesto tebe, Agatose. Diona je to poručila Agatosu, pružajući mu fasciklu. Tu su i testovi koje su kandidati radili. Nisam se odlučila ni za jednog kandidata, jer si ti razgovarao sa njima, a ne ja. Izdvojila sam njih troje na osnovu urađenih testova. Predloži Fotijadisu da upravo sa njima obaviš još jedan krug razgovora. Time ćeš da mu pokažeš koliko ti je stalo do toga da izabereš najboljeg kandidata. Potom će odluka da bude na tebi. Samo trenutak. Agatos je stao pred Dionu sa upitnim izrazom na licu. Da li si sastavila taj izvještaj u svoje ili u moje ime? U tvoje, naravno. Ovo je bio tvoj referat. Sve što je potrebno da uradiš jeste da se potpišeš. Predlažem ti da pročitaš izveštaj pre toga ako ti vreme bude dozvolilo. I da zakopčaš još jedno dugme na košulji, da malo dovedeš kosu u red, nabrajala je bez imalo prekora u glasu. Šteta je što nemaš vremena da popiješ kafu, vidim da ti je potrebna. Diona? Agatos se nagnuo preko stola i utisnuo joj sočan poljubac na obraz. Spasila si me. Sjajno je to što si uradila. Usput, zašto si to uradila? Zašto da ne? I ti bi isto učinio za mene, nadam se. Bih, svakako, odmah je potvrdio. Mislim da nisi ni svesna koliko sam srećan što ću, nadam se, uspjeti da zadržim ovaj posao. I što neću morati da se, poput nekog deteta, pravdam pred sopstvenim ocem. Možda mi je ipak najdraže od svega što ću sprečiti Fotijadisa da likuje zbog toga što nisam uradio ono što se od mene očekivalo. Fotijadis je nebitan, Diona je mirno izgovorila. A u ovom slučaju nebitan je i tvoj otac. A šta je po tebi u ovom slučaju bitno? Možemo o tome kasnije da razgovaramo. Idi u kupatilo, sredi se i potom pročitaj izveštaj. Već kasniš kod Fotijadisa. Hvala ti, Diona. Ti si najbolja. Najbolja. Agatos je to iskreno uzviknuo, nakon čega je zgrabio fasciklu i istrčao iz kancelarije. Vratio se kroz nepunih 30 minuta, nasmejan i vidno rasterećen. Ah, kako sam ovo maestralno odradio, pohvalio je samog sebe, sedajući u fotelju. Mislim na to koliko sam hladnokrvno tvoj izveštaj prikazao kao onaj koji sam ja napisao, dopunio se podužujući noge na radni sto. Hoću da čujem detalje, zatražila je Diona, spuštajući pred Agatosa šolju sa kafom i sok od sveže ceđenih pomoranđi. A čitaš mi misli, Diona, Agatos je odmah ispio sok, a potom i gutljaj kafe. Osjećao sam žeđ i potrebu za kafom od kad sam se probudio. Ni sam ne znam kako sam mamura ni suvih usana uspeo da onako ubedljivo i koncentrisano govorim pred Fotijadisom. Jesi li stigao da pročitaš izveštaj? Jesam, maestralno si ga napisala. A što se tiče tvog odabira ono troje kandidata, mogu samo da kažem da sam ih i ja nakon testiranja i razgovora izdvojio kao bolje od drugih. Već znam i koga ću da predložim za stalno zaposlenje. Ipak, zaista ću da organizujem taj drugi krug razgovora. Ostavio sam Fotijadisa u uverenju kako želim da napravim najbolji mogući izbor i da je to razlog zbog koga sam odložio donošenje odluke. Na kraju me je i pohvalio. Bravo, Agatose, čestitaj sebi na tome što si mamuran, nedovoljno naspavan, žedan i dekoncentrisan, uspeo da navedeš Fotijadisa da te pohvali. Upamti ovaj uspješan manevar ako se ponovo budeš našao u sličnoj situaciji, a nadam se da nećeš. Najveće zasluge za to što sam pohvaljen i što sam izbjegao dobijanje otkaza pripadaju tebi, Diona. Agatos je spustio noge sa stola i sasvim se nagnuo napred. Nemam dovoljno pravih i adekvatnih reči kojima bih ti izrazio zahvalnost, ali i divljenje. Oduševila si me svojom kolegijalnošću, prijateljstvom. Dugujem ti uslugu i spreman sam da ti uzvratim ma šta zatražila od mene. Šta god da ti padne na pamet, spreman sam da ti to učinim. Ne preteruj, Agatose, opomenula ga je Diona. Nije me koštalo previše napora da pregledam testove i napišem izveštaj. Uostalom, i meni je stalo do toga da ti zadržiš ovaj posao. Mislim da smo dobar tim. Vidi, Diona, počeo je Agatos nakon što je otpio još jedan gutljaj kafe. Iz ne znam kojih razloga većina zaposlenih u ovoj kompaniji bi voljeli da ja dobijem otkaz, a ti si sprečila da se to dogodi. Niko mi drugi ne bi na taj način pomogao, zato insistiram na tome da ti uzvratim ovu uslugu. Zra zaista ne znaš zbog čega bi mnogi voljeli da dobiješ otkaz i da ti vide leđa? Ne, zašto?